Prvi krug Futsal Lige šampiona startovao je ni manje ni više nego u Beogradu na jednom od turnira na kom su pored domaćina Fon Banjice još timovi Tigers iz Holandije, Forza iz Makedonije i favorit Riga. Da li je favorit, to će nam reći današnji gosti, ali srpski šampion je na startu pobedio Tigrove iz Holandije rezultatom 4-2. Sinoć su odneli pobedu nad makedonskim klubom, a ovom, kako kažu, najelitnijem klubskom takmičenju pričamo sa bivšim reprezentativcem i golmanom, Miodragom Aksentijevićem i Lazarom Petraševićem. Igračem. Igračem. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Prvo da vam čestitamo, a onda da vas pitamo kakva je bila atmosfera. Pa ovo je već druga utakmica koju smo igrali sinoć, kasno, tako da još smo malo umorni od utakmice, završila se oko 11 sati. Bila je dobra atmosfera, druga pobjeda, znači nam to, ali svakako sutra će se rešavati ko će ići u 16 najboljih u Evropi. Imamo protivnika Rigu, oni su blagi favoriti jer imaju skup baš dobrih igrača, kombinaciju Brazilaca, Argentinaca, malo domaćih igrača iz Letonije, tako da mi igramo kući. Naše je da opravdamo ulogu domaćina, da se borimo za naš grb, za Srbiju i predstavljamo sve nas ovdje. Lazare, tvoj utisak od sinoćnje među zapostavimo. Ne tamo posla, a naš deo posla je da pozovemo sve vas, da dođu i da vam pruže podršku i da pobedimo tu Rigu. Tako, Lazare? Tako, kako je bilo sinoć iz tvoje perspektive? Sinoć je bila izuzetno teška utakmica. Nismo je na pravi način otvorili. Već smo posle 20 sekundi smo već primili gol. To je odmah psihološki i mnogo teže igrati do kraja. Nije draže. To su prosto tvoj račun. To si nam pričutao. Dobro, nije mogao ništa. Šalo na strane. Tako da je bilo, zaista je bilo teško posle vratiti se u utakmicu, jer smo iskreno očekivali da ćemo je znatno ranije prelomiti i da ćemo, mislim, i lakše slaviti. Ali dobro, i opravdali ste onda i očekivanja sa 0-1, 4-2 na kraju je ispalo. Ne, juče je bilo 2-1. 2-1, 4-2 prethodno, pardon. Svakako 2-1, ali šta sam hteo da kažem, video sam na mrežama atmosferu koja je zaista ličila na pravu fudbalsku. Koliko vam je to davalo vetar u leđe? Pa svakako da znači, mislim, evo, vidite i sami, kao što ste rekli, bila je stvarno atmosfera odlična. Ja mislim da čak može, očekujem u subotu još veći broj ljudi da bukvalno ispune halu do posljednjeg mesta. Tako da se nadam da uz tu vatrenu podršku da ćemo doći do našeg cilja, odnosno plasmana u Elite Round Lige šampiona. Da. Miodraže, ja sad moram da te pitam onako jedno ozbiljno pitanje. Može. Ti si najstariji igrač, jel tako? Ja ne volim to, najstariji, najmali, moram sad. Najiskusniji. Najiskusniji. Bio si i reprezentativac, pored toga što si golman u ekipi, koja su još tvoja zaduženja? Pa, s obzirom da imamo još dva mlada golmana koji su u ekipi, imaju 16 i 18 godina i dobri su, stvarno veliki talenti, moje posao da svoje iskustvo, to je 20 godina u futsalu, prenesem na njih i po završetku svoje karijere ostavim u Srbiji nekog ko će i dalje braniti naš gol i braniti u reprezentaciji. A kakav nam je podmladak? Pa prvu utakmicu je branio naš najmlađi član možda čak kluba, 16 godina ima. I baš protiv Tigersa se dobro pokazao, branio je odlično. Ja sam bio suspendovan zbog crvenog kartona iz prethodne Lige šampiona, tako da sam odrađivao kaznu, ali on stvarno opravdao očekivanja, možda i više od onog očekivanog je pružio i možemo računati na njega. Imamo još jednog golmana pored njega koji nije do sad dobio šansu, ali se nadam da je eto i pred njim svetla budućnost i da će tek dobijati više i više šanse. Spominjemo Ligu šampiona, kakva su vam iskustva sa stranim klubovima? Je li bilo teško vratiti se ovde? Pa evo, ja sam igrao u Kazahstanu, Rusiji, Francuskoj, Nemačkoj i sad sam se vratio ove godine u Srbiju, da kažem ono, da po završetku, to jest da završim karijeru ovde i svi se mi vraćamo na kraju svoje kući, tako sam i ja došao i sve te lige se razlikuju. Mislim, postoje jače lige, Španija, Rusija, Nemačka u kojoj sam igrao je liga koja je u usponu.
ali mogu da kažem da je najlepše igrati kući pred svojima i pred svojom publikom i preneti svo znanje skupljeno u tom inostranstvu u svoje zemlje. Lazare, gde si ti igrao pre nego što si se vratio ovde? Moj put je totalno drugačiji od Mikijevog. Ja sam non-stop bio ovde, ja sam član kluba već 7 godina. Ja sam se opredelio malo za malo drugačiji put, jer sam uz igranje futsala usput završavao i fakultet, odnosno master inženjer sam mašinstva. Jel može to da se uskladi? Jel ti bilo teško? Pa iskreno jeste. Evo sad, futsal je malo specifičan sport, jer 90% ljudi u Srbiji, pored toga što se bavi futsalom, i radi neki drugi posao. Ja sam, znači, posle studija, sada radim i u zaposlencam i u firmi, tako da stvarno je, zna i Miki, vrlo je teško uskladiti sve te obaveze, jer prepodne ste na poslu do nekih 4-5 sati popodne, uveče su treninzi i stvarno to iziskuje ozbiljan fizički napor. Ali dobro, ti si primer da je to moguće. Tako je moguće, uz velika odricanja, moguće. Svaka čast. A kada govorimo o ovom konkretnom takmičenju, naravno, gde god se takmičili, šta god radili, želimo da budemo u najmanju ruku prvi, je li tako? Imamo li šanse? Tako je, znači, potvrđujete to, je li tako? Tako je, pa što se tiče naše Lige šampiona, ova runda nas, ova utakmica nas deli od sledeće runde, to je top 16, tu je već, da kažem, baš ono skup ozbiljnih timova, futsala, ali opet, mislim, na jednom smo terenu, dve su ekipe, ako ne bi maštali, onda ne bi bilo ni razloga da igramo i da se borimo. Ako imamo viziju da pobedimo ovde i stanemo negde, onda to nije pravi cilj. Cilj je igrati do kraja, pobeđivati koliko god može. A ovako realno, koja ekipa je najspremnija? Ako možete da budete objektivni. U ovoj našoj grupi? Pa mislimo da je Riga. Objektivno, kada su izvučene grupe Lige šampiona, odmah smo znali da će ta utakmica sa Rigom verovatno odlučivati o putniku u dalju rundu. Mislim, kao što Miki već rekao, oni su zaista skup izuzetnih pojedinaca, to su reprezentativci Argentine, nekoliko Brazilaca i zaista su odlična ekipa. Oni su prošle godine bili nadomak plasmana među 4 najbolje ekipe u Evropi. Tako da to o njima sve govori. I da podsjetimo na tu famoznu 2016. kada je sportal, kada je futsal u naše domove i u prosto javni diskurs uleteo praktički. Koliko su se stvari promenile od te 2016. I gde smo? Pa, što se tiče samog tog turnira, to jest Evropskog prvenstva 2016. On je zabeležio najveću posećenost u istoriji evropskih prvenstava. Tako da se Srbija pokazala kao vrhunski domaćin i u areni je bilo oko 20.000 ljudi koje je pratilo utakmicu protiv Ukrajine i Portugala i vrhunskih reprezentacija sveta. Veliki uspeh, najveći je bio tada u istoriji reprezentacije. Posle toga se drastično nije mnogo stvari promenilo u, da kažem, Srbiji, to jest u klubovima u Srbiji, jer je naša situacija takva da su svi ostali sportovi sem fudbala na nekoj margini. Ja bih voleo da se to menja, ja bih voleo, to sam već i u nekom ranijem gostovanju rekao, da postoji puno, milioni dece koje čekaju u redu da budu u Zvezdi i Partizanu, ima samo 50 mesta. Tako da trebalo bi raditi na afirmaciju i rukometa i futsala i vaterpola i svih drugih sportova koji su divni, koji su doneli odličja sa mnogih prvenstava, tako da eto, to je moj apel. Evo, radimo i ajde u to ime da pozovemo sve naše gledalce i gledateljke da dođu na sledeću utakmicu, koja je kad? Sutra u 21 čas na Banjici. Sportskom centru Voždovac na Banjici. Sportski centar Voždovac, sutra kogod želi da podrži naše futsalere, je više nego dobro došao. Hvala najviše što ste bili gosti. Hvala vama. Hvala vama.